Tužne vesti nam stižu iz Portugala i to iz doma jednog od najvećih fudbalera ikada. Cristiano Ronaldo, jedan od najboljih fudbalera planete i njegova partnerka Georgina Rodriguez ostali su bez deteta, pošto je na rođenju jedan od blizanaca preminuo. Podsećamo, Georgina je na svet trebala da donese blizance, dečaka i devojčicu. Devojčica je Ronaldu peto dete, a jedno već ima iz veze sa Georginom.